tamo dolje. Planinarsko društvo Jazavčev rep danas je se zaputilo na osvajanje kote zvane Konjska. Hoćemo li na Konjsku se? Hoćemo li moći do Konjski? Ako Bog da. Ono je hum. A Konjska je tamo iza. Kad se na hum popneš, onda se na Konjsku spuštaš. Uglavnom, dan idealan za planinarenje. Koji je seno datum? 5.2. 6. Je li februar ili je veljača? Vidiš, sve ne zna sena kako kosom ide kuda je snijeg najtanji. Snijeg se počeo malo topiti pa je otežan hod. Dan je mašal. Ja znam da će neki zažaliti što nisu s nama krenuli. Oni znaju i oni misle da je sva ljepota u Sarajevu. A vidi ovo gore. Gleda. Priča za sebe. Evo nas na Simuljima. Seno mi ide odozdo. Priča na telefon. Gore je Vlaška gromila. Ovamo su Smrdinje. Gore su Peće. Gore je put koji mi trebamo ako Bog da. Sve u svemu idealan dan za planinarenje. Mislim da je šteta ovakav dan provesti u kući. Duše neki su vjerojatno, mnogi su spriječeni. Ali eto. Evo Seno dozdo ide. On telefonira. Ne znam sa kim priča. S kim. Koga? Evo nas u Smrdinju voda. Tanka. Eno onaj planinar izgleda. Ušao je u kondiciju, ne može ga stigni. Sa nama je Linda. Evo pravimo panoramu. Mi nastavljamo dalje. Evo nas u Livišćima. Na Armelovoj zemlji. Pretpostavljam da je njegov. Vidi Sene što guli. Koliko je sati, Seno? Ima li jedan? Ima li rekao jedan? Uj.
Ovo se zove probijanje. Ne dao Bog da je spalo na nas seno da osvajamo Vlašće. Znaš kad bi ga osvojili? Uj. Koje su tvoje impresije? Ovo... A? Što je ovdje pri kraju uspona najteži. Jel? Pa jest ovaj neki najteži dio. Kad se istrošiš, A. onda proći kroz ovo. Ali dobro smo, ja mislim da imamo dobro prolazno vrijeme. Idemo tamo, ja. Ja. Evo koliki su tragovi, znači. Stvari koliki je snijeg. Naš Cuki se jedva probija. A Seno je gore vodonoša. Još Bogom. Drago mi je zato što je meni bilo prpad. Meni je bilo ondje, da li možda što sam jeo? Ovdje se probijemo i gore smo na kopnu. Nismo se navadate kosa. A ako hoćeš ićemo ovdje. Evo ista je kosa. Onaj. Kamienje. Samo neko zna što znači, šta predstavlja. Usko-Peljaški piramide. Vjetar je jak, neće ništa. Sve samo na vjetar. Ne znam koliko se išta čuje. Evo nas kod planinarskog doma na Kunjsku. 6. februar, smetovi kao što vidite. Ovdje već neko ima. Jel?
Zdravo, zdravo. Kako ide ljudstvo? Evo nas u Zahumlju. Gore je hum. Vraćamo se Sakonjski, odnosno vraćamo se nazad kući. Umalne. Sve u svemu jedna lijepa planinarska ruta. Malo nas je snijeg zezao kad smo išli od ozdo. Ali dobro je. To mi je čar tog nekog planinarenja. Krajolik je stvarno lijep. Ako Bog da, nadamo se da će nam tamo sljedeća ruta biti. Crni vrh. Dole ćemo doći ispod. Spuštamo se trenutno niz hum. Seno mi je negdje gore ostao. Kaže, on će prečicu. Aj baš da vidimo kojom prečicu. Spuštamo se nizom. Eno dole su Malne, tamo je lovačka kuća. Malo nam je nezgodno. Nailazimo na ove nanose snijega ili ti smetove. E sad, treba znati izbjeći. Evo nas, skoro smo se spustili. Seno ide od ozgo, smetovi su nezgodne. Ali evo već je druga priča. Ovdje gore smo se išli. Sad ćemo tu negdje klanjati. Evo, ekipa je se spustila na Vrhmaljne. Idemo, sad ćemo pauzu praviti. Možda se čaj neki popije. Seno je obećao čaj, jel da Seno? I nešto ćemo prizalogajiti. Sve u svemu ne žalimo se kako nam.
vatra naložena. Tu će ićaj biti. Može. Evo nas povratak sa konjske. Ceno, koje je tvoje impresije? Krenuli smo pola 11 stvari, hajde 10 i 20. I evo sad je možda koliko sati, ne znam šta ću. 15 do 4, eto znači uspjeli smo po snijegu, po smetovima. Od pola 11 do 15 do 4 otići i vratit se na Konjsku. Išli smo ovom našom vamo stranom. Vrhmaljne, Smrdinje, Simulja, Peća, Konjska, pa smo se spustili preko Huma. I evo nas sad idemo. Skoro smo u Malnama. Seno, tvoje impresije, šta bi proučio Hadžiću? On će ovo gledat. Jel da nam je ljepše bez njih? Bila je Linda. Bila je Linda. Je, otišao. Drži. Tu sam, znači ja nisam se nikad cijelo vrijeme snimio. Nek ima ostane zapis po jednom vremenu. Aha. Svidio. Vidi Linde. Što je Bona? Došli ovdje, Bona, dalje ne ide. Jel da? Još ti ovdje, Hadžić. Ovdje ćemo reći. Da ne idemo. Jel ćemo ono